Mislite, a i tehnološke firme. Razmislite ponovo, ona revolucionira industrije širom sveta. U današnjem brzom svetu, integracija veštačke inteligencije u vaše poslovanje nije luksuz, to je neophodnost. Roboti i alati vođeni veštačkom inteligencijom smanjuju troškove, poboljšavaju kvalitet automatizacijom ponavljajućih zadataka. To znači veću efikasnost i više vremena za inovacije. Za kompanije u zemljama u razvoju ulog je još veći. Bez veštačke inteligencije rizikuju ostati iza. U Indiji veštačka inteligencija pomaže seljacima poboljšati prinose. U Meksiku ona poboljšava efikasnost proizvodnje. Preduzeća koja prihvataju i smanjenje troškova, bolje donošenje odluka i kvalitet proizvoda. Veštačka inteligencija smanjuje greške, otpad i daje bezbednost, radna mesta efikasnijim i održivijim. Poruka je jasna, integrisite veštačku inteligenciju ili zaostanete. Želite da pratite revoluciju veštačke inteligencije i neverovatne uvide vodećih stručnjaka? Zatim, pritisnite dugme za pretplatu sada i Baka inteligencija će vas obavestiti.